Merači Agencije za zaštitu životne sredine i ove godine pokazuju da je vazduh zagađen širom Srbije. Različite aplikacije pokazuju da je Beograd danima pri vrhu liste prekomerno zagađenih gradova. Šta sve doprinosi povećanju zagađenja i na koji način se država hvata u koštac sa ovim problemom, kome su na raspolaganju subvencije za zamenu kotlova i koji su to ekološki prihvatljivi načini grejanja? To su neka od pitanja za ministarku zaštite životne sredine Irenu Vujović. Dobro jutro, hvala mnogo što ste ovog jutra naš gost. Gospođo Vujović, kada govorimo o zagađenju vazduha, šta najviše doprinosi povećanju tih štetnih materija u vazduhu? Pre svega moram da kažem da je vlada Srbije i ministarstvo za zaštite životne sredine smo odredili jasan pravac i pre svega koji su nam prioriteti kada govorimo o ekologiji. Svakako poboljšanje kvaliteta vazduha, odnosno borba upravo sa aerozagađenjem, jeste jedan od prioriteta vlade Republike Srbije. Mi smo detektovali naravno šta su i najveći izvori zagađenja i u skladu sa tim smo davali i pomoć kao država putem konkursa, dakle subvencije za razne vidove, pre svega za privatna i fizička lica. Kada govorimo o zagađenju, naravno da ono dolazi od individualnih, dakle, domaćinstava, ali takođe i od toplana manje toplotne energije i, dakle, u skladu sa tim smo menjali čitave gradske kotlove, dakle u gradskim toplanama, i to već daje prve rezultate, jer od ove grejne sezone se upravo na ekološki prihvatljiviji način greju. Moram da izdvojim da prosto nagovestim i napomenem da je 240 miliona dinara u prethodne dve godine dato za zamenu kotlarnica u javnim ustanovama, dakle širom Srbije, da je zatim dato 40 miliona dinara za kotlarnicu u Smederevu, 80 miliona dinara za gradsku kotlarnicu u Valjevu i takođe 40 miliona dinara još za zamenu kotlarnice u Sve to kako bi se prešlo na te ekološko prihvatljive načine grejanja. Koji su to načini? Pa svakako su načini gaz, prirodni pelet, dakle, odnosno biomasa, sve što su prihvatljivi ekološki energenti. Mi smo kao vlada Republike Srbije takođe uložili u zamenu čitave gradske toplane u Kragujevcu, zahvaljujući kreditnoj liniji Evropske banke za obnovu i razvoj. Dakle, 15 miliona evra je samo koštala zamena u jednom gradu, dakle u Kragujevcu, gde... To su sve više decenijski problemi. Dakle, ja sam nekoliko puta bila u Kragujevcu, razgovarala sa građanima i oni to pozdravljaju. I jedva su čekali taj trenutak da neko se seti i da obrati pažnju na Kragujevčane i da vide sa kakvim problemom su se oni 30-40 godina suočavali. Dakle, to je jedna od mera. Takođe, zamena individualnim domaćinstvima, dakle, kotlova, preko 1300 domaćinstava je dobilo subvenciju da pređe na ekološki prihvatljivije energente širom Srbije i mogu reći da je bio i dobar odziv, naročito u gradovima gde se beleži prekomerno zagađenje. Upravo Valjevo, Kosjerić, Novi Pazar i ostali gradovi, Smederevo, naravno, da ne zaboravim. Tako da svakako ćemo nastaviti sa tom merom i pomoći kao vlada Republike Srbije i ministarstvo i u sledećoj godini. Subvencija za ekovozila u ovoj godini 260 miliona dinara. Dakle, više od 50% je povećan u odnosu na 2020. godinu i mogu reći da je to onako odjeknulo u pravom smislu te reči, dakle, i da pozdravljaju građani i verujte mi, koliko god sredstava da odvojimo, i dalje je malo, a svakako se iz toga vidi da su građani podigli ekološku svest i da hoće da voze i svoje automobile, dakle, a da ne zagađuju životnu sredinu. Kako funkcionišu prijave za subvenciju? Pa prijave funkcionišu preko autokuće. Autokuća se nama obraća. Naravno, postoji neka neophodna dokumentacija koju je potrebno da građani ispune, predaju svoje rešenje i onda dok se obradi rešenje i dok oni završu u slučaju da uzimaju kredit, naravno sve ono što imaju sa bankom. Tako da svakako se oni obrate prvo autokući, autokuća nama, onda dolaze i pojedinačno sve te zahteve, znači šta je u skladu sa uredbom, šta treba dokumentacije, to donesu. Da li svakako kupuje električno, odnosno hibridno vozilo, dobija subvenciju? Pa naravno, ono dogod traje predstavljanje
prema uredbi je predviđeno dokle ima sredstava, do tada primamo i rešenja i zato mi i kad god je moguće povećavamo ta sredstva baš zato što je veliko interesovanje. Takođe, to je jedna od mera za poboljšanje kvaliteta vazduha i ono što je važno jeste pošumljavanje. Dakle, u prethodne dve godine smo preko 500.000 sadnica dali kroz subvenciju gradovima i opštinama i ja ću ovu priliku iskoristiti, pošto sad kreće sezona sadnje, da ćemo za vikend koji je pred nama u 30 opština širom Srbije saditi i naravno to je tek početak akcije koja je takođe jedna od mera za poboljšanje kvaliteta vazduha. Gde je najviše neophodno pošumljavanje? Ko najviše konkuriše za sadnice? Pa znate kako, konkurišu svi oni koji imaju kvalitetan projekat i koji komisija oceni kao projekat da je prihvatljiva. Neophodno je na teritoriji Vojvodine jer je ona slabije pošumljena u odnosu na druge delove Srbije. Tako da svakako postoji set mera protiv zagađenja vazduha i moram da istaknem da niko pre nas, dakle, decenijama unazad nije ovoliko ulagao u ekologiju, a naročito i u poboljšanje kvaliteta vazduha. Dakle, ja ne mogu da kažem da mi je drago kada čujem da se politizuje ova tema. Dakle, molila bih sve da to isključimo, pošto niko pojedinačno nije kriv, jer možemo mi da kažemo i da neki pre nas nisu ništa uložili i da su krivi. Ja nikad niste od mene čuli da je Dulić kriv za aerozagađenje. Da, možda je mogao više da uradi, ali nije. Ali, dakle, i Srpska napredna stranka, vlada Republike Srbije, Ane Brnabić, dakle, i ova i prethodna, mi smo uložili izuzetno mnogo. I vi ste mogli ovih dana da čujete i eminentne stručnjake koji se bave kvalitetom vazduha, koji kažu da je potrebno uložiti još minimum 1 milijardu evra u narednih 5 godina da bi se popravio kvalitet vazduha. Ali ja moram samo da podsjetim da smo mi već uložili i više od toga. Jer nemojte da zaboravimo postrojenja za odsumporavanje, dakle, TENT A i B, takođe i Kostolac. Nemojte da zaboravimo sve ove konkurse, dakle, sve te kotlarnice širom Srbije koje smo promenili i ne samo ministarstvo na čijem sam ja čelu, nego već i ministarstvo energetike i rudarstva je menjalo, dakle, u Priboju, u Novom Pazaru, onda smo imali Kancelariju za javna ulaganja, što je sada ministarstvo za javna ulaganja, koji su širom Srbije menjali gradske i opštinske kotlarnice na biomasu, tako da sve to treba uzeti u obzir i videti koliko je država uložila u poboljšanje kvaliteta vazduha i naravno da tu nije kraj, nego da nastavljamo u još većoj meri. I da li biste nam onda objasnili, mislim, sve to što ste sada rekli ide u prilog tome da je to poglavlje 27 u okviru klastera 4 koje je otvoreno krajem prošle godine najskuplje. Zbog čega je najskuplje? Tako je, ono se procenjuje na 12 milijardi. Mi smo sada evo veliki deo vremena odvojili naravno na kvalitet vazduha, ali kada govorimo o ekologiji treba uzeti u obzir i nedostajuću infrastrukturu, dakle kanalizacije i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, takođe poboljšanje kvaliteta pijaće vode i nedostajuće infrastrukture, ali isto tako i regionalne reciklažne centre koje je Srbija spremna da gradi. Ne samo da gradi regionalne reciklažne centre, dakle moderne deponije, da tako nazovem, nego već i da zatvaramo i saniramo stare postojeće koje su nesanitarne. Dakle, više decenija se koriste nesanitarne deponije i smetlišta širom Srbije koje takođe čistimo i zatvaramo, ali naravno u skladu sa planom, jer ne možemo zatvoriti deponiju koju koriste građani 50-60 godina da nemamo alternativu. Tako da svakako se to radi planski, iz toga je i poglavlje 27, dakle, izuzetno zahtevno i veoma skupo, dakle, odnosno koje se odnosi na životnu sredinu i klimatske promene i pre svega otvaranje tog poglavlja je jedno i priznanje da do sad šta smo uradili možemo da i nastavimo tim tempom, ali isto tako je velika obaveza i odgovornost, pre svega moramo da uskladimo i zakonsku regulativu, dakle sa regulativom Evropske unije i to je takođe ono na čemu intenzivno radimo. E sad, kad smo kod tih ocena, odnosno kod poglavlja, kad već govorimo o poglavlju 27, prošle nedelje ste imali sastanak sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji, Emanuelom Žiofreom, i kako je on ocenio napredak Srbije? Pa jeste, svakako da mi imamo komunikaciju i da radimo puno sa Evropskom unijom i hvala na toj pomoći, jer imamo i velike projekte, IPA projekte, dakle, za nedostajuću kanalizacionu mrežu u gradu Nišu, Kraljevu, Čačku. Dakle, sve su to izuzetno veliki projekti, naravno i deponije koje su na spisku ovi regionalni centri i svakako da pratimo sve te korake i šta je ono što treba da ispunimo kako bi mogli da koristimo i dalje ta evropska sredstva. Gde je još planirana izgradnja kanalizacione mreže?
Kanalizaciona mreža, dakle, pre svega moj kolega Goran Vesić kao ministar građevine ima kod sebe, dakle, plan u 65 jedinica lokalnih samouprava da se gradi kanalizaciona mreža i postrojenja za preradu otpadnih voda. Kod nas u ministarstvu imamo kreditnu liniju Evropske banke za obnovu i razvoj, dakle, 200 miliona evra za 26 postrojenja i nedostajuću kanalizacijonu mrežu. U ovom trenutku se gradi kanalizacija u Pećincima, u Gornjem Milanovcu. Ovih dana očekujemo početak izgradnje kanalizacije na Kopaoniku. Dakle, imamo svakako... I učestvovali ste i sa gradonačelnikom Beograda vezano. Tako i sa gradonačelnikom Beograda. Naravno, razgovarali smo o ekološkim problemima i grada Beograda da vidimo kako da prosto i kontrolišemo nelegalno odlaganje otpada, jer svakako postoji Vinča, moderan regionalni centar, dakle u ovom delu Evrope, odnosno kod nas u zemlji jedan od najmodernijih i naravno po svim evropskim standardima, dakle kao i u ostalim delovima Evrope, to je Vinča. Mi imamo takve centre i u Subotici i u Pirotu, a naravno da početkom sledeće godine kreće izgradnja Kolubara Kalenić, zatim u Novoj Varoši, Užice Duboko, dakle Sombor. Sve su to regionalni centri koji će biti, znači, po svim najmodernijim standardima, i ne samo regionalni centri, nego već i sve ono što je prateće za regionalni centar, dakle transfer stanice po opštinama gde će se odlagati privremeno taj otpad dok i ne ode na poslednju, dakle, tačku regionalni centar. Dobro, to su sve veliki projekti. Koliko je vremena potrebno? To su veliki projekti. Dakle, mi već radimo intenzivno prethodne dve godine upravo na svoj neophodnoj dokumentaciji, na potpisivanju ugovora, obezbeđivanju sredstava, i tu smo stvarno dali sve od sebe da to sve bude u što kraćem roku. A sad kreću tenderi za izbor izvođača, dakle za izgradnju, i otprilike je negde rok dve godine. Dakle, u zavisnosti od obima, odnosno i veličine i broja građana koji će gravitirati ka tom regionalnom centru, dve godine rok za izgradnju. Dakle, negde plus minus. I sve to negde utiče i na kvalitet vazduha koji udišemo, i šta svi kao društvo treba da uradimo da bi nam, na primjer, tokom cele godine vazduh bio obeležen zelenom ili ajde žutom bojom, a da se ta ljubičasta i crvena ne pojavlja? Koliko smo daleko od toga, uzimajući obzir sad sve ovo što ste rekli? Pa svakako smo bliže nego što smo bili. Sam vam sve nabrala šta je uređeno i toliko još će biti uređeno u narednom periodu. Ja uvek apelujem i na građane i na javne ustanove da pripremaju projekte kako bi mogli da konkurišu upravo kada i država da mogućnost subvencionisanja, dakle da imaju spremne projekte za zamenu, dakle, tih kotlarnica koje su verovatno na mazut u velikoj većini. Dakle, radimo na tome izuzetno. Takođe, kada govorimo o aerozagađenju, upravo i deponije o kojima smo pričali, takođe i one utiču na kvalitet vazduha, ali mislim da nema mesta za paniku, da treba naravno pratiti i gledati kako je stanje kvaliteta vazduha, ali evo možete da pogledate od juče i sajt, dakle, jučerašnji informacije Evropska agencija za zaštitu životne sredine, pa koliko gradova širom Evrope je bilo obeleženo crvenim, što znači prekomerno zagađenje. Dakle, evo vi ovde vidite Španija, Italija, Mađarska, Nemačka, deo Češka, Poljska, Rumunija, Bugarska, Grčka i naravno zemlje Zapadnog Balkana. Dakle, nije situacija dramatična. Naravno da Beograd beleži prekomerno zagađenje, i to nije samo i zbog ovih izvora zagađenja, nego su veći meteorološki uslovi koji se, da kažem, pogode tako da određenim danima beležimo prekomerno zagađenje. Borimo se protiv toga, dakle, svesni smo tog zagađenja, ali sve ovo što radimo svakako nije malo, nije dovoljno, ali ćemo uraditi još mnogo više u narednom periodu. Dakle, molim i građane i naravno sve ljude koji su na čelu institucija da pripremaju te projekte i da zajedničkim snagama popravimo kvalitet vazduha. Jesu li svi za to? Građana, izvini, molim te, Miloše, kad smo kod građana, na koji način se oni prijavljuju za zamenu kotlarnica? Jedinica lokalne samouprave odredi kriterijume i oni, dakle, direktno komuniciraju sa njima, a mi kao ministarstvo prebacimo lokalnim samoupravama ta sredstva. Oni pre toga verovatno odluče hoće li na koju će kategoriju građana da idu ili prosto u koje delove opština koji su zagađeni, koji beleže to prekomerno zagađenje, kao što vi imate i neke delove Beograda koji su često beleže to prekomerno zagađenje.
zagađenje. I onda kada ja pitam šta se tu dogodilo, koji je tu veliki zagađivač, oni kažu tu su individualna domaćinstva. I pozdravljam i neke opštine beogradske koje su se javljale na naš konkurs. Evo ja nakon ovog gostovanja idem na Zvezdaru gde menjamo u osnovnoj školi kotao koji je godinama pravio problem i đacima, ne godinama i decenijama, i đacima i svima koji žive okolo. Takođe je opština Zvezdara i sredstva dala ka građanima, dakle u stambenim jedinicama na Zelenom brdu u tom delu Zvezdare. Tako da svakako ima beogradskih opština, naravno, koje i pošumljavaju i koje menjaju kotlove, i pre svega ne samo beogradskih, nego širom čitave Srbije, gde su svesni situacije i gde je dobar odziv. Dakle, građani hoće da koriste subvenciju. Da, i rekli ste da svi treba da budu za to, i baš ste na obeležavanju Svetskog dana čistog vazduha rekli da je za vladu prioritet, što ste i sada rekli, da je čist vazduh kod nas. I da li su svi ministri saglasni sa tim? Naravno da su svi ministri saglasni sa tim, i još jednom naglašavam da postoji nekoliko ministarstava koji imaju izuzetno važne ekološke projekte. Dakle, Ministarstvo građevine, Ministarstvo energetike i rudarstva, Ministarstvo za evropske integracije, sa kojima takođe sarađujemo upravo da bi bili konkurentni i da možemo da i mi vučemo ta neka evropska sredstva da koristimo. Znači, potreban je taj timski rad. Dakle, Ministarstvo za javna ulaganja. Dakle, svako od nas kod sebe ima važne kapitalne ekološke projekte na kojima intenzivno radi, i onog trenutka kada krene izgradnja i kada se i završe ti projekti, dakle, u narednih nekoliko godina, od 2 do 5, kako već koji projekat je procenjen, koliko mu vremena treba, znatno će se popraviti ekološka slika u Srbiji. Ali mi smo ti koji smo uložili izuzetno mnogo u ekologiju, možda i ne pričamo često o tome, ja prva, ali ovolika ulaganja niko pre nas nikada nije odvojio, dakle, za poboljšanje i unapređenje kvaliteta životne sredine. Završit ćemo ovaj razgovor pričom o samitu koji se održava u Egiptu. Trenutno u ponedeljak su se svetski lideri sastali u Šarm el-Šejku, samit o klimatskim promenama. Srbija takođe učestvuje, i kažite nam šta je glavni zadatak. Jeste, to je izuzetno važan samit, dakle, kada govorimo o klimatskim promenama, i najvažniji na svetu. Evo, iz godine u godinu Srbija učestvuje. Dakle, Srbija je mali emiter gasova sa efektom staklene bašte, ali mi svakako hoćemo da damo svoj globalni doprinos. I to smo pokazali pre svega usvajanjem zakona o klimatskim promenama. Onda ono što nas čeka jeste strategija niskougljeničnog razvoja i program prilagođavanja na izmenjene klimatske uslove. Dakle, mi moramo da vidimo kako će se prilagoditi i kako ćemo odbraniti naše najranjivije kategorije, dakle, pre svega vodoprivredu, šumarstvo, poljoprivredu, javno zdravlje, i mi svi intenzivno radimo na tome. Ono što je Srbija uradila, što je izuzetno značajno, jeste usvajanje i INANA NDC-a, dakle, to je dokument koji predstavlja naš utvrđeni doprinos, dakle, koji će biti 33,3% do 2030. godine u odnosu na 1990. godinu. Dakle, mi smo povećali svoju klimatsku ambiciju i obavezali se da ćemo smanjiti, dakle, sve te efekte, odnosno gasove sa efektom staklene bašte do 2030. godine za 33,3%. Naravno, vidjet ćemo kako će proći čitav samit i, znači, koji će biti zaključci konferencije. I onda ćemo vidjeti mi kako ćemo pratiti, naravno, sve u skladu sa tim zaključcima do sledećeg godine dok se opet ne sastanemo. Hvala vam mnogo što ste ovog jutra bili naš gost. Hvala vam.